Šta me gledaš, moram ja da jedem. Ostavio sam ti ručak tamo. Evo ti ručak. Šta si kuvala? Tikvice. Što tikvice? Ej, ne izvoljavaj. Ako hoćeš uzmi, ako nećeš, daj, pošću ja. Evo ti pojedi. Uvijek ti kažem ne volim tikvice i uvijek uvaš tikvice. Neću ni ja tikvice. Molim. Ali mogu. Neće mi ništa biti. Došli su mama i tata po mene. Odakle? Iz Australije. To nisu tvoji mama i tata, Simo, to su neki ljudi koji hoće da te usvoje. I nisu došli iz Australije, nego su došli iz Zaječara. Upravnica je rekla da su došli iz Australije. Rekla je da su to moje mama i tata. Tvoji mama i tata su poginuli u Australiji. Srušio se avion. Pao u okean. Kupili su mi kengura. Ti kengur iz trafike, nije iz Australije. Služi, Simo. Imaš 10 godina, ne možemo više da te lažemo. Ono je kutija u kojoj su te doneli i ostavili. Tvoji pravi roditelji. Zašto su me ostavili u kutiji za banane? Zato što ima rupe za disanje. Ne znam. Zato što te nisu uvoljeli, zato što im nisi trebao. Nisu poginuli. Nisu. Žive tu iza brda. Mama ti za svaki rođendan ostavi neki poklon na otiraču. Ali ga upravnica baci. Ti strašno lažeš. Alo? Rampa 123 ne radi. Zeleni semafori na sektoru 2 neispravni. Dobro, šta se dereš? Nisam glove. Brzina smanjena na 50 u sektoru 12. Od Majdana spuštaš na 30. Posle možeš i 80. Dobro, shvatio. Here is Pruge Mountain.